Zlatan dečko, stvarno, ja baš izgodan. Ja kažem, Tim Sedlar je san svake žene. San svake žene koja cijeli život sanja svog princa na bijelom poniju. Ima metar i pol čovjek, je. Mi smo ga koristili kad su izašli ove mjere razmak metar i pol, mi smo koristili to jedan tim. Tu smo raspored bili radili, ti lezi pa da ljudi sjede oko tebe, jedan kod glave, drugi kod nogu. Sad su nove mjere, sad su dva tim. A zajebano ovo s ovom koronom, stvarno ona korona je... Mene je strah korone, stvarno, korona je strašna stvar, mislim, mene korone više strah nego HIV-a. Ne, manje se bojim HIV-a od korone. Manje, HIV mogu dobiti svi koji su spolno aktivni, koronu mogu dobiti ja jedno. I onda sam i ja dobio koronu, čisto da znate. Bolio, prošlo, nisam imao neki strašan slučaj. Ponosan sam, nisam nikog zarazio, stvarno, ono, uspio sam, koliko ja znam, nikog živog nisam zarazio, baš sam ono asocijalno biće po prirodi. Nije bilo u meni, jedino me sramota malo, ne znam šta govori o odnosu sa ženom, to što ni nju nisam zarazio. Mi ljudi govori, pa šta se niste poljubili? Ne ljubi se ženu, prijatelju. Oženjeni znaju, mislim, ne možete, sa ženom možeš se pusekat, onako, dajde kao mi se volimo, ali da dođem i zažvalim ženu. Ona bi me gledala, koji je tebi kurac, jesi, no, djete bi me gledalo, šta jedeš mamu, nemoj to raditi. Fuj.